Da li smo ostali bez $20.000? Da li je pravo vreme za ulaganje u kuću? Da li je pametno što radimo? Da li mislimo da ćemo da se obogatimo? I šta se sve desilo na sudu? Sledi u nastavku. Dobroveče i dobrodošli u novi video. Vama u stvari dobro jutro, ali evo ja snimam uveče, pa kad snimam tako i pozdravljam. Nadam se da ste svi dobro. Odmah se izvinjavam malo zbog mog možda izgleda. Umorna sam, imali smo pa teška 2-3 posljednja dana, više psihički nego fizički, ali sam i radila. I onda rekao, hajde da vam snimim video, da se dotaknemo nekih tema, to jest komentara, u stvari da sažmemo sve neke komentare koje smo imali na onaj video u kome ja pričam o kući koju planiramo da kupimo i koju smo kaparisali, pa čisto eto da neke stvari ste rekli koje možda niste razumeli ili niste čuli dobro ili se ja nisam dovoljno dobro izjasnila, da eto to malo još da bude onako jasnije i da spomenem šta se desilo na sudu, pošto znate da sam bila pozvana da budem kao svedok, saradnik, svedok na sudu i da malo eto popričamo o tome. Sad vezujem se za komentare, nikome nisam odgovarala jer sam ja to u tom videu ispričala ono sve što jeste i kako jeste i glupo bi bilo da se ponavljam u komentarima. Ja iskreno i više volim verbalnu komunikaciju i onda mi je opet bude nekako i jasnije i kad čujem nekog i kad nekom nešto govorim opet bude jasnije. Tako da ću sad ovim putem malo eto da još iskristališemo neke stvari. Bio je komentar, eto bačeno $20.000, nije bačeno, to je samo depozit. I kao što smo rekli da već imamo ponuda sa kućom gde je i uslov da kuća bude prazna kada se useljavamo u nju. Ako taj uslov nije ispunjen, depozit od $20.000 se vraća. Znači taj depozit ne može da propadne. Nije to ono sad, propao bi kad bi bio uslov ispunjen, a mi odustanemo od kuće, onda depozit propada i odlazi vlasniku kuće, prodavcu. To je eto čisto da bude jasno, znači to ne može da propadne i to je taj uslov i ponuda sastavljena u stvari advokat je sastavio tu ponudu i poslao advokatu osobi koja prodaje kuću. Da li je pravo vreme za ulaganje? Mi mislimo da jeste, da je klimavo, ali da jeste. Svi govore, ova tema se znači na našem kanalu načela, ja mislim još negde u novembru prošle godine. I svi ste vi nas upozoravali i govorili da će kuće da idu dole, da će da padaju, da će kamate drastično da padaju, da će da bude, ajde da nazovemo kao neki, ne baš krah, ali da će to drastično se menja. Još uvek se ništa ne menja. Kamate su tu stale negde oko 4%, malo preko 4%. Ne padaju, jesu bile znatno veće, ali su tokom godina padale, recimo, oni su išle možda čak i do 8% kad je bila korona, pik, i onda su polako padale, ali godinama. Znači nije to palo sad preko noći sa 8 na 4%. Tako da i sad se tu ništa eto drastično ne menja. U periodu od kad smo mi refinansirali naš kredit, nama je kreditna kamata 4,09 za drugu kuću zato što je verovatno za ulaganje ili da kažemo tako pod navodnicima biznis je do 4,5, ja mislim, bila varijabilna. Nebitno, uglavnom tu se vrti sve tu negde, nisu znači neke drastične razlike u kamati, tako da nismo primetili da što se toga tiče, na što ste nas upozoravali, i cene kućama nisu padale. Recimo da kažemo da negde stagniraju. Bude neko preceni kuću, prodaje za ne znam 700.000 i onda je posle toga spusti za 10.000. Znači ništa, to nije neki drastičan pad. Tako da, mislim, svakako hvala vama. Ne mislim ja da vi nama mislite loše i da nas eto tako iz čiste gluposti upozoravate, razumem sve, ali mislim da neće do toga doći i da ne može da bude taj neki krah i da bude drastični pad cenama kuća. Mogu da idu dole, ali opet ja kažem, to je po našem nekom mišljenju maksimalno 5%. Ne može ići više od toga. Ajde da kažemo i 10, ali to nije, sve to može da se pregrmi nekako. Bilo je još dosta komentara na to kao pa šta vi mislite da vi zaradite, kao još da kupite kuću i da izdajete nekom i da zaradite. Mi smo rekli ovo je investicija od koje nema zarade. Možda ćemo čak i mi doplaćivati neku izvesnu sumu na mesečnom nivou, ali opet kažem ta suma koju bi mi doplatili za 2 kuće, ajde da kažemo neke suma $500, neki $1.000 da zafali, ti posle nekog vremenskog perioda imaš
gotov proizvod ili imaš neku zaradu posle 5 godina, 10. Znači nije nama u cilju da mi nekog deremo i da mi zarađujemo, znači nismo pohlepni za novac, nego je u cilju da eto to stoji, da možda neko dete nasledi ili da se proda pa da se nešto svakako da posle izvesnog broja godina koji mi računamo da je najmanje 10 godina da eto može da se možda vidi neka dobit ili nešto. Spominjali ste capital gain. Capital gain je, ako neko ne zna, evo čisto da objasnim, ako kuća vredi 400.000, pa ja kroz izvesni vremenski period prodam za 500.000, znači razlika je $100.000. Od tih $100.000 ja $50.000 uzimam sebi, ostalih $50.000 prijavljujem na taksu kao zaradu, koja se dodaje na moju godišnju zaradu i kad odem da radim tu taksu, ja na svu moju zaradu dodam još 50.000. I onda to država oporezuje, znači opet ti ne uzme sve. Znači ti 50% sigurno uzimaš sebi, drugih 50% zarade država oporezuje i opet ti ostane nešto od toga. Znači neće država uzeti sve. Tako da to je otprilike capital gain. Ima tu neka 3 nivoa, ali ovaj nivo gde bi mi spadali se tako gleda za sada. Pa neka i 65%, da ja stavim 35% u džep, a 65% da država oporezuje, opet dobro. Ako ti nisi ni orao ni kopao. I onda ste rekli pa tu ima sad i računi, ima takse koje se plaća na zemljište ili ti property tax. Sve smo mi to lepo uračunali i razradili neku taktiku, da tako kažemo. Uzeli smo u obzir i to i da to ne ide i da nema stanara i da se nešto, eto što kažemo, izjalovi. Opet smo gledali da li možemo mi to da preživimo. Možemo. Da grcamo, možemo, ali možemo da izguramo taj neki period da je teško, da kažemo. Znači imali smo sve neke scenarije u glavi, i dobre i loše. Ja uglavnom imam te loše i uvek pravim neki plan B i računam kako će to da bude, dok je Sloba malo... Ja sam uvek pažljiva i gledam sa više strana i uvek gledam šta je najgore što može da se desi i da li smo spremni i kako smo spremni na to. Sloba je malo više optimističan i on uvek gleda sa vedrije strane i onda se tu nađemo negde i u stvari ne nađemo se nigde, nego razradimo šta bi moglo se desiti i u ovom i u onom slučaju. Tako da su to neke teme, pitanja, komentare kojih bih se dotakla i eto čisto malo da razradimo. Svakako još jedan put hvala svima vama na upozorenjima, na savetima, na podršci, na svemu, svakako u komentarima vam hvala. Kažem, nisam htjela da odgovaram jer nema poente da sad ispisujem nešto što sam već rekla. Mislim, pri tome stojim što se tiče evo sad ovog razmišljenja. Drago mi je jako što ste bili ste jako aktivni i to mi je stvarno drago. I između sebe se dopisujete, samo nemojte da se vređate, znate da ja to ne podržam. Super ste, nema ničega sada i ja stvarno svima sam udarila like i srce, eto da znate da sam pročitala, da ne bude da se bezobrazna, ali kažem vam opet, nema potrebe da se ispisujem sad neke i opet će neko možda pogrešno protumači. Tako da eto, to je to što se tiče komentara i još jedan put hvala vam na tome što delite vaše iskustva sa nama. I samo još želim da se osvrnem na, to nije mislim bilo na ovom videu, nego u nekim prethodnim gdje smo pričali o kupovini kuće prve, druge. Dosta ljudi kažu da je sad nemoguće kupiti kuću u Kanadi. I nemoguće da ti kupuješ drugu kuću, a nisi još otplatio prvu. Verujte mi, znači ne lažem vas, pa ne bi smišljali ovolike videe, mislim da su laži. Sve je moguće, da sad ne razlačim tu temu. Ako vas zanima, pišite u komentarima. Mi ćemo vam reći kako smo kupili prvu kuću, mada smo već pričali o tome, ali ajde možemo još više, Sloba i ja, da se udubimo u tu temu, da objasnimo kako smo kupili prvu kuću i kako kupujemo sad drugu kuću. Zdravlje Bože, ja se nadam da će sve ispasti na dobro i da će tako biti, ali bit će nešto. Ako ne bude ova, bit će neka druga, to je sigurno. I sad sam htjela još samo da prođem sa vama koliko smem da izgovorim i šta smem da kažem je u vezi suđenja na kom sam bila. Prošli video kad sam snimala imala sam par poruka, obriši ovaj video, ne treba ti, videći stanari, i ja u onom videu ništa nisam lagala. Znači nemam razloga da brišem video i je ono sve što sam vam rekla, pa ja kažem uvek, ja kažem istinu, a ako nešto ne mogu da kažem, ja kažem ne mogu da kažem, jer ne smijem da izgovorim javno i da ostane zabeleženo.
Tako da stvarno opet hvala, ali nema potrebe jer je to tako kako sam i rekla. Znači ne srljamo mi glavom bez obzira u bilo šta. Ja kažem u Kanadi jedine 2 stvari sa kojima se ne zezam, sve ostalo mogu da kao da se igram s tim, ali što se tiče prijavljivanja takse i što se tiče laganja državi ne pada mi na pamet. Jednostavno ne želim to sebi da radim, da svoje ime obeležavam i kasnije možda imena svoje dece. Tako da nema potrebe za tim. Niti su to sad neke pare, ja ne znam za koje pare bi mogla da lažem i da prevarim državu. Tako da uopšte stvarno se ne bavim tim, niti me zanima, niti imam u planu. Stvarno je, ne da kažem da se bojim, ali neću da se igram s tim stvarima. Lakše mi je možda i da platim, nego da živim u laži stalno i u stresu. Tako da sa time stvarno nema igranja. Što se tiče suda, bila sam na suđenju, rekla sam u 1, ja sam bila na poslu i najavila sam sve. Rečeno mi je da će to da traje 10 minuta do pola sata, trajalo je mnogo duže. Znači, priključila sam se, to je kao online suđenje preko Zooma. Priključila sam se u 1, nas su delili po nekim sobama, više dok, ja mislim, ili ne znam nikako, doket, ne znam ni ja, eto, ko zna, možda će napisati u komentarima. Su nas delili tamo vamo, bilo nas jedno 12, pa su oni išli po nekim sobama. Ja sad ne smem sve da govorim, glavnom, ja sam moja poslednja 2 sata na poslu provela čekajući da me prozovu. Već je 3 sata, ja trebam da idem kući, mene niko ne proziva, ništa. Krećem kući, vozim, svo vreme sam znači na tom Zoomu. Vidim da neki ljudi dolaze, odlaze, uključuju se, isključuju. Dolazim kući, to je već eto 3:30, ja i vidim da ima tu moderator. Ja kažem, osjećala sam se, Bože, kao da sam na live-u na YouTube-u. A rečeno mi je da isključim mikrofon i kameru svo vreme dok me ne pozovu. Uključim onaj mikrofon, pozovem moderatora, ja kažem, vidim da sam ja poslednja tu. Ja kažem, ili ja trebam da budem ovde, ja sad ne znam, nikad nisam bila ni na suđenju, niti pogotovo tako online. Da li ja trebam biti ovde uopšte ili je to gotovo? Kažu, ne, ako ok je što ste tu, ako bude trebalo, mi ćemo vas pozvati i svakako ostanite kao na tom suđenju. Ako ne bude, ja ću vas obavestiti da je suđenje završeno ili šta već i onda ćete znati. Dobro. Glavno, moj red je došao red na mene u 15 do 4. Znači, od 1 do 15 do 4 sam ja čekala, mene su pozvali. Ja ne smem da vam govorim, jer bilo je na početku suđenja upozorenje da ne sme da se govori šta se dešava i kako se dešava, ne smeš da snimaš, ne smeš da prenosiš ili kako već to ide. Glavnom, svi su oni prošli neke medijatore, pokušali da nađu zajednički jezik, nisu uspeli, mene su prozvali, razgovarala sam sa sudijom, dala zakletvu koju treba da dam, govorila istinu, naravno šta nam je u planu, znači bez sve šale, uopšte se ne šalim, možda me neko prošli put nije ozbiljno shvatio, ali ja se stvarno s tim ne igram i uplašim se jednostavno, znači govorim istinu i uopšte ne želim s tim da se igram ni po koju cenu. I onda sam imala neko unakrsno ispitivanje, to jest stanari su imali advokata, vlasnica kuće imala advokata. Ja sam bila, znači kao u filmu je bilo, ne smijem da vam govorim pitanja i šta su me sve ispitivali, ali glavno sam došla do tog stadijuma da sam u pola ispitivanja od strane advokata tih stanara pozvala sudiju da ga pitam da li meni treba advokat, ili ja ova pitanja nisam uopšte računala da će mi biti, niti razumem, niti znam šta me pitaju iskreno i da li su uopšte osnovana, gde je sudija rekao ne treba ti advokat i upozorio tu tamo stranu da se malo dovedu u red i da se pitaju što se tiče šta ja mogu da odgovorim, a ne, mislim, stvarno ne smijem da pričam, ali su pitanja bila, pričat ćemo možda kad prođe neko vreme, pa eto kad budem mislila da to može da se priča, ali je bilo povuci potegni. Do zaključka nismo došli, sudija ima mesec dana, je rekao treba će mu najviše do mesec dana da odluči šta će da presudi, javit će nam. Mi smo razgovarali sa našim advokatom, sastavili smo opet taj neki zahtev, znači ovaj sadašnji zahtev nam traje do 17. februara, još ništa nije konačno, čekamo odgovor, mi smo našem advokatu poslali par pitanja, šta možemo da uradimo, šta ne. Čekamo odgovor od nje, znači suđenje je bilo prekjuče, evo advokat još danas nije odgovorila, još smo mi u tom vremenskom time frame-u, što se kaže, još smo u dobrom vremenu, ne moramo ništa se štrecamo, ali eto. Čekamo sudiju da donese odluku,
da presudi, da vidimo šta će biti, kako će biti. Oni su se nešto između sebe isto pokušavali da se dogovore. Ne znam, jer ja nisam niti čula, niti ništa, nemam pravo to da znam. Ali eto, to vam je za sada, znači sve nešto visi u vazduhu. Znači u ovom momentu nama je taj closing day februar 17. koji se neće dogoditi da bude februar 17. i da ispunjava naše uslov, da kuća bude prazna. Čekamo presudu suda, to jest sudije, i da vidimo onda šta ćemo dalje i kako ćemo. Ja bih stvarno voljela da podelim sa vama ono što sam ja doživjela. Ne smem, zakonski ne smem. Ali eto, tu smo sada, svakako ću vas obaveštavati šta se dalje dešava. Ovo nije tema koju mi razlačimo da bi tako bilo. Videla sam da ima dobar odziv, možda je neko u ovom istom problemu, možda neko želi da se upusti u iste vode ili kupuje kao prvi vlasnik kuće, prvu svoju kuću u stvari da kupuje. Ja mislim da je ovo dobar video i da su ne samo ovaj nego i svi prethodni i da mogu da pomognu nekom i da znaju kako i gde stoji što se tiče kupovine kuće u Kanadi. Uglavnom je u celoj Kanadi ovako, ali ajde da se vežemo samo za Ontario i za zakon Ontarija. Tako da pišite u komentarima ako imate neka pitanja. Ja mislim da sam sve razjasnila dobro, eto do sad šta se desilo. Za nadalje ćemo vas obaveštavati. Neće biti tu još mnogo nekih dešavanja. Eto, čekamo našeg advokata i odgovor njihovog i da vidimo gde smo i šta smo. Pa se nadam da se ova agonija završi, ali recimo da je tu negde početak maja. Ako bude ova kuća u pitanju, negde, eto, da kažemo prvo polovina maja ili polovina maja, da budemo precizniji negde, ako bude sve išlo kako bude trebalo da ide. I da se selimo. Onda svi zajedno i vi sa mnom da mi pomožete, pa ko je blizu neka dođe da pakuje stvari. Šalim se, naravno, ostavite dobro, pišite u komentarima ako vas još nešto zanima, ako sam propustila. I vidimo se u nekim novim avanturama, nadam se lepšim. Ćao!